strašno. Imate problem sa opadanjem kose? Imamo pravo rešenje za vas. Erva Matin Power Lotion. Moćni preparat iz Amazonije. Eliminiše perut i masnoću. Zaustavlja opadanje i pospešuje rast nove kose. Prava stvar za vašu kosu. Erva Matin Lotion u svim apotekama. Svaki tvoj dan ima neku priču. Ponekad shvatiš da se dobar glas čuje mnogo dalje nego što misliš. I zato, kad zamiriše dobra priča, znaš s kim odmah možeš da je podeliš.